와우, 그라딘 포초. 수퍼. 와우, 그라딘 나츠베체. 야고 레포 미리쉐. Imam dostavu za Jasona i Saru. Zvono! Zvono! Donosim im 4 mačeta, vidite? Pitam se ko je to? Hajde da vidimo. Zdravo! Zdravo, dostava za Saru i Jasona. Izvoli. Wow, hvala! Obožavam mačiće. Hvala ti mnogo. Ok, Sara, spustit ću mačiće ovde i idem da im pronađem hranu. Sara, šta je mačićima potrebno? Treba da piju mlijeko. Savršeno! Mačići! Hajde da ih pronađemo! Mače, mače, gde ste? Čujem ih negde! Možda su u kutiji! Ne! Možda su u ovoj? Ne! A ova crvena? Ne! Ovde je mače! Jej! Pronašao sam ga konačno! Sada moram da pronađem još 3. Idemo! Stavit ću te ovde. Hajde da pronađemo još mačića. Mace, gde ste? Da li su ovde? Ne. Ovde? Ne. Možda su ovde. Ne. Mace, gde ste? Gde ste? Pronašla sam jedno. Pronašla sam te. Hajde da te vratimo nazad. Hajde da ga vratimo. Vreme da te stavim u korpu. Idemo da pronađemo ostale. Oh no! Možda su ovde. Wow, kakav nered. Šta su to uradili? I ovde. Oh no! Mislim da ih vidim. Pronašao sam mače. Jej! Ovde. To. Jej, imamo 3 mace. Ostalo je jedno. Gde je? Idem da ga pronađem. Šta se ovde dogodilo? Kako se to pojavilo? Ko je to uradio? Oh no! Čuje mače. Evo ga. Vratit ću te nazad. I poslednje. To. Jej, pronašli smo sve mačiće. Uspeli smo. Da. Hej, Saro, hoćeš da ih stavimo u njihovu kutiju? Uradimo to. Idemo. Hvala što ste gledali. I pretplatite se na Jasonove vlogove. Vidimo se u sledećem videu. Ćao. Ćao.